Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Naš gost, Todosije Tanasijević, pesnik. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našao, da smo živi i zdravi. I upravo veliki tako pozdrav za vaše gledaoce. Hvala vam, hvala vam što ste ovoga jutra sa nama i što nije problem bilo da ustanete i da dođete i da budete sa mnom i sa našim gledaocima. I sad ono što je interesantno je da ste vi rođeni u Hamburgu i da ste tamo, dakle, živjeli nekoliko meseci, potom se vratili u Srbiju, živjeli 20 godina u Srbiji i onda ponovo odlučili da se vratite u, da kažemo, rodni grad. E sad ono što je meni interesantno i što bih voljela da pričam ovoga jutra je kakav je to život srpskog pesnika u inostranstvu? Pa vidim da ste dobro informisani. Ja sam sa neka 3 meseca došao ponovo u Srbiju i odrastao kod dede i babe u jednom malom, pa ne baš tako malom, mestu pored Beograda, Vraniću, koga ja uvek ističem i dosta pišem o njemu. U jednom vremenu koje je bilo jako lepo, bivše Jugoslavije, tako da sam kasnije, posle sa 19 godina, posle vratio se u Hamburg. E sad, naravno, poneo sam sve te lepe uspomene iz detinjstva na zapad i onda je počela neka nova borba. Ako me već pitate što se tiče pesništva gore, izuzetno teško, to vam je kao kad imate možda neki mali plamičak vatre negde u nekim ledenim predelima. Da kažem ovako malo... Hladno je, je li tako? Pa jeste ovako, malo bezdušan svet. Ne može se baš reći da su baš totalno bez duše, ali u poređenju sa nama ovde to je neuporedivo. Znači... Ali zato vi svojom rečju, svojim stihovima i tekako oplemenjujete i baš ste malo čas lepo rekli, dodajete neki plamičak celom tom hladnom svetu. I kako se to poezija danas piše? Pa znate šta, ja sam na nagovor... Da li se mnogo razlikuje u odnosu na ono što ste, eto, vi kao mali možda imali priliku da čitate? Pa ja sam jako rano čitao, recimo, malo teže stvari Puškina, Jesenjina, koji mi je bio ovako idol. Tako sam i dobio od mog prijatelja Draška Ćimovića nadimak Vranjički Jesenjin, možda po stilu pisanja. Čitao sam, recimo, posle od ovih malo savremenijih Branka Miljkovića. Voleo sam, naravno, Radeta Drajinca, Slobodana Libera Markovića, posljednjeg beogradskog boema. Pa mi imamo vrlo jaku poeziju. Znači, postoji ruska poezija koja je na prvom mestu, a mi imamo isto jako dobrih pesnika, recimo Đuro Jakšića. Ja sam jako puno čitao još kao dete, znači sa nekih 15-16 godina. Tad sam i počeo da pišem. I na nagovor jedne moje prijateljice, Milene Mičić-Glavonjić, istoričarke, ja sam izdao prvu zbirku. Tu se nalaze neke pesme iz 90-ih godina. Da bi nastavio da pišem, i evo sad, krajem septembra, izlaze i 4. zbirka. Tako da... Sjajno. I vi ste nam doneli 3 vaše knjige. Iz jedne ćete nam i nešto recitovati, je li tako? Jeste, ja ću vam vrlo rado pokloniti kasnije sve 3 zbirke. Hvala, 4. sljedeći put kad se vidimo, i bilo bi mi drago kad bude sljedeća promocija, mislim tu kraj mjeseca u Skadarliji, biće mi drago ako budete moji gost. Hvala vam, najlepše, potrudit ću se da i prisustvujem, ali evo sada da čujemo šta je to što imate da podelite sa našim gledalcima ovog ranog nedeljnog jutra. Pa evo, ja bih malo nešto o ljubavi, pošto obično pišem dosta nostalgične pesme i dosta o ljubavi, pa bi nešto da ne bude baš previše dugo, ovako ovim ranim jutarnjim časovima, da bude nešto lepo, da ne bude predugo za ovako ljude koji su se tek probudili. Ja sam rođen samo da volim. Kome je još pošlo za rukom da ukroti vetar? Zašto baš bez šećera crnu kafu pijem? Da iza te crne zavese dušu sakrijem? I konjak molim. Konjak, da budem jak. Dok volim. Ja sam samo što u noći luta izgubljen u svetu odraslih
još uvek onaj mali, siromašni, velike duše, seoski dečak. Još jedan konjak, molim. Ja sam samo rođen, samo da volim. Divno. I hvala vam što ste se odlučili baš za ovu pesmu, jer ljubav je ta koja nas pokreće i ljubav je ta bez koje ne možemo. I lepo je da i ovu nedelju, 3. septembar, upravo i krenemo u jednoj ovakvoj atmosferi i pričamo o ljubavi. Ali da vas pitam i to, kako nastaju vaši stihovi? Šta mi je najčešće najveća inspiracija? Pa, inspiracija se crpi u principu iz jako puno nekih detalja, momenata iz detinjstva, u svakom slučaju, i naravno neke, da kažem ovako, taze inspiracije, momentalne, spontane, naravno, postoje neke ljubavi velike i male, tako da, u svakom slučaju, znači, ili nešto iz sećanja, ili nešto u momentu, znači, vrlo je teško, to je vrlo teško sad objasniti, nekad se dešava da se tako nešto spontano napiše, da mora čovjek da žuri, da sve te reči pohvate na brzinu, jer to tako jednostavno kao da vetar odnese. Znači, tako najde u trenutku, što jeste, se kaže. Jeste. Ali da li je pesnik najosjetljiviji čovjek puno osjećanja? Šta biste vi rekli? Pa ja bih rekao izuzetno, izuzetno osjetljiv, ali to ne mora da pokaže. Jer ja kažem, uvek se nešto, neka velika tuga krije iza nekog lepog osmeha. Otprilike tako, ali mislim da čovjek koji nema jako puno osjećanja ne može ni da piše. Znači, nije to ne bi to bilo to. Pomenuli ste tugu. Da li ona zaista mora nekako da postoji da bi nastali svi ti stihovi? Evo i svedoci smo da i najlepši hitovi naše i narodne muzike su upravo nastali, kako kažu, u kafani, za kafanskim stolom i uglavnom kada su se u pokušaju da se prebole neke manje lepe, odnosno tužne ljubavi. Pa ja mislim da su to je otprilike, znate, kao ona granica, ta tanka nit između ludila i inteligencije. Tako je ta granica između tuge, ljubavi, nečeg uzvišenog. Znači, to je stvarno što se u nekim dodirnim tačkama meša. Tako da iz toga nastaju te pesme, znači, koje su... Sve zavisi od momenta. Znači, u svakom slučaju je to izuzetno jedna varljiva stvar. Pesme naravno ne treba čitati bukvalno. Znači, čitaju se u prenesenom značenju, metaforički, i to je to. Znači, sve zavisi od koliko je metafora jaka. Upravo tako. A vi ste i autor zbirke pesama Zvezde u praznom džepu, koju ste opisali kao dnevnik iz daleke Luke. To je ono što mi je bilo interesantno kada sam pročitala. Pa jeste, tu su neke prve pesme koje sam ja pisao u Hamburgu. I baš, evo, ja ću pokazati čitaocima i gledaocima. Znači, ovo je jedna stara napuštena kuća moje pokojne bake, koje sam ja uspeo da kasnije slikam i da ovekovečim na ovim koricama. Pošto sam jako vezan za detinjstvo, koje sam proveo ovdje u Vraniću, u Srbiji i u Beogradu, može se reći što sam u srednju školu u Beogradu, znači, to su neki prvi koraci te borbe na zapadu, borbe za egzistenciju, jer mi svi kad odemo gore, znači, mi smo u principu samo jedan list papira sa imenom i prezimenom gore. I onda sve ostalo, to su neki novi početci, naravno bolni, s obzirom da smo svi ostavili nešto ovde, a gore nas niko, ništa nas nije sačekalo. To bi bilo tako. Baš ovako, ne tako neka sjajna staza koja posle mora da se trasira svaki na svoj način, naravno. I kao što ste pomenuli, s obzirom da su pesnici izuzetno osjetljivi, to je onda još dodatno opterećenje. Ali ima i lepote u tome. Pa, naravno, saglasna sam sa vama. I evo, za kraj da pomenemo i to da ste jednom prilikom izjavili da knjige i ne bi trebalo da se prodaju, već da se poklanjaju. Pa jeste, ja ću raditi na tome sa mojim izdavačima da te knjige budu možda, recimo, simbolično jedan dinar da ih poklonimo, da bi mogli tako da budu pristupačne svima. Pa i ovako nisu nešto skupe knjige u principu, ali mislim da bi trebali da budu, da se poklanjaju. Ja doduše to vrlo često radim ovako na mojim putovanjima, pošto dosta putujem po Evropi. Ja sam malo ovako evropski ograničen, da tako kažem.
I onda jako puno poklanjam svoje knjige, šaljem tako nekim ljudima kojima se jave. Mislim da sve nije, da ništa nije u novcu. Novac je jedno nužno zlo. Ali vi širite pre svega ljubav i to je ono što je očito, ali evo mene kolege iz režije mole da vi nama izrecitujete još jednu pesmu i ja sad ne bih bila dobar domaćin ovoga jutra kad vam to ne bi omogućila. drago mi je da volite moju poeziju. Evo ja ću nešto iz druge zbirke, pošto izuzetno puno sam vezan za vinograde, vinarije i vina, pa ću opet sam izabrao jednu malo kraću pesmu koja se zove Suton jeseni. Slušamo vas. Dok prvi sneg polako pada, mesečina obasjala put, na čokote starih vinograda okačio mesec jesenji kaput. U smiraju dana drema selo, vetar s breza poslednju haljinu skida, bagremu skinuo svečano odelo, vetar bez morala, bez trunke, stida. Sve ovde kao da je noćas stalo, dok prvi sneg polako pada, okačio mesec jesenji kaput na čokote starih vinograda. Divno. Evo, ja sam se naježila, moram da vam priznam. Hvala vam najlepše što ste ovoga jutra bili s nama. Hvala vama, da pozdravim sve vaše gledalce i gospodina Miodraga Sekulića, mog velikog prijatelja, gospodina Draška Ćimovića, Milenu Mićić-Glavonjić i sve ostale. Sve vaše prijatelje u Srbiji, u stranstvu. I u dijaspori. Hvala.